Prve, odnosno. Kaže, gube se vidovi, gube se stidovi, spremni su migovi. Tu su sporovi, spremni su brodovi da budu lomovi. Svuda se puška, svud mir se puška, spreman je avion, raketa, puška. Rasizam dođe, na traške pođe, oslepeše vođe, desi Karađorije. Svud vođa steže, na Srbe reže, teraju Srbe sa svog da beže. Sad hoće svi Srbe da biju, nemaju duše, nemaju oči. Drugi noći zalepi lako, za njega bi ja redovno plako. Ko nije nema grote, sramote, samo Srbe hoće da ukrote. Evropa prva poče da slama, pozdraže Ameriku, ne moga de sama. Pristaše na to lako i Turci, skočiše svi ko gladni vuci. Ne smeše jedni sami da pođu, pozdraš Ameriku preko okeanskog vođu. Kod njih nema pravde ni Boga, skočiše svi sramno na jednog. Srbe da srede zajedno s tučom, traže đavola s njegovim lučom. Đavo i tera po svoje mami, samo svijet ovaj da smanji. Ja tako vidim epohe ove, skočiše svi oće ratove. S ratom da srede probleme svoje, tako i satana po svoje prijima i zove. Embargo treći staviše Srbima i vrte svi mogući svrdlima da nađu rupu koristi svoje i oće drugi da ih se boje. Skočiše svi na šaku ljudi, tako im satana nalaže i sudi. Hvala lepo.